decu, u našoj kući uživamo i leti i zimi. Generalni sponsor serijala Itong, i leti i zimi idealan termoblok. Stari je bar mogo da se zaduši, a ovi sad i gaće da skinu, niko inače. Brate, pa ja se ne sjećam šta je bilo juče. Ja nisam nešto nostalgičan, a da znam da ima ljudi sa takvim osjećanjima. Mislim, ne znam za druge, ali ja nemam vremena. Pa za čim, brate, da budem nostalgičan? Za čim? Za onim ratovima? Nisam nostalgičan. Znaš što, imam jednu potpuno hamletovsku dilemu. Sad više ne znam da li sam predratna ili posleratna generacija. Naš pasoš, bre, pa svuda prolazio je. Samoupravljanje, egzotika je. A ovo danas, ko kućni pritvor, mamicu i... Da, ja jesam nostalgična i ne stidim se to da priznam. Dobro, ja nisam imala neku pravu ljubav, šta ja sam tad klinka bila. Neka sitna zaljubljivanja, skoro sve bez dodira, ali... Baba na moru, deda u Bosni. Pa kako da ne budem nostalgična? Imam, brate, nostalgiju za raspustom. I zimi i leti. E, lijepo je svjetice. Vidi, ja sam služio u Puli, ali Pula je nešto drugo. Doduše, ima i tamo idiota. Al' Bogam, kad se malo bolje i prisjetim, vidim da i nije bilo ništa oko lijepo. Da budem tu nešto nostalgičan. Setan. Zašto setan? Zbog čega setan? Pa sve je tu. Sve su tu. Zato je izmišljen novac. Novac ne zna za granice. A nostalgija mu samo pomaže. Mora i neko na sutra da misli. Evropa nam se svakako dobro seća. Naše seljačko poreklo je naša prednost. Bar gladni neće da budemo. Doktore, a šta ste vi specijalizirali? Više sam nostalgičan za neki... Ma da je nešto valjalo, ne bi ni prestojalo da postoji. I šta je tu bilo? Bilo ovi par mojih bosanaca. Bio ovaj jedan Nenad iz Like, a joj, tu bilo problema. Pa poslednji put sam u Italiju išla baš pred one promjene, 2000-te. Tad sam poslednji put i Paola videla. Ali eto vidiš, sećanje ne bledi. Francuska i njihove dame su moja najprijatnija uspomena. Može čovjek onako ljudski da kaže, lepo je setiti se nekih stvari, ali od sećanja se ne živi. Francuskinje. Ma mi smo bili onako, jedva smo se vidjeli par puta kod njega. A nismo ni imali šansu. On nije znao što hoće. Ne znam ja bavio šta ti je to. Ja sam išao u pozvano ovo što je sad. Nemoj gra. To kao lepo je setiti se. Jaka stvar. A bila ja s jednim vajerom. Mako lijep, sad pristojan, fin. Ne zna što mu fali. Al' sve mu fali, brate. E, da smo imali ono što oni danas imaju, mi bi celi svet premrnuli. Pa ti meni veruješ, brate, da ja imam nostalgiju samo za nekim mirisima iz detinjstva? Miris štalec, miris sena, miris štrudle. Decu, u našoj kući uživamo i leti i zimi. Generalni sponsor serijala Itong, i leti i zimi idealan termoblok.